kako ćeš da jebeš reci Jelenu? Reci šta ona je rekla juče. Kako ćeš da jebeš šta? Jelenu? Ovo je folirant, glumi, kao da je bolesna, glumila je kao... Kako ćeš da jebeš Jelenu? Pokaži kako si sinoć pokazao, ajde. Samo na pola metra, Ivane! Evo na pola metra. A! Kako ćeš da jebeš Jelenu? Nemoj da mi prilažiš. Neću, evo. Ti me prilažiš, ja ću ovde. Idi, pokaži, ajde. Jelena, jedva čekam da ti jebem, majke mi. Ajde, kako? A, ja šta ću da radim? Ja ću da ti stavim kesu na glavu. A da ti jebem ovo, brzo, brate, u pičku ću da ti jebam, a ovaj čovek posle ću da jebem u dupi, znaš ovo? Jedva čekam, brate. Vi ste videli sad. Ivan Marinković sad. Veliki Ivan Marinković. Ovo je bila šala. Pa šala, šala ovako. Ja sam to video, nisam pijan kao sa njim.